Što se tiče izbora državnih koji bi trebali da se održe na Kosovo i Metohiji, mi vidimo da su već slični izbori po raznim prilikama bili zabranjivani. To je očigledno postalo ne samo praksa Albanaca, nego je postala i praksa odobravanja takvog stava od svih ovih, da kažemo, faktora međunarodne zajednice, bilo da je u pitanju EULEX, bilo da je u pitanju KFOR i tako dalje, koji sigurno teško da će pristati da oni obezbeđuju bilo kako takve izbore. Vrlo sumnjam u to da će Albanci dozvoliti državne izbore. U tom smislu veliko je pitanje i šta će biti sa lokalnim izborima ovde. Jer je pitanje takvo da ne znamo da li je dobro da ih ima ili nije dobro da ih ima. Državna politika je očigledno takva da je poželjno da ih ima, ali još nismo sagledali, čini mi se da nismo sagledali sve posledice tih lokalnih izbora koji bi bile. Bio bi znak otopljavanja kada bi zapravo Albanci dozvolili izbore za Republiku Srbiju. To bi bio znak otopljavanja i to bi nešto značilo. Ovako, u ovom trenutku moramo biti jako oprezni, jer sitnice koje vidimo kao nekakve znake ili priznake otopljavanja, oni uvek mogu da pođu na drugu stranu. Mi smo videli da je i pre 24. septembra se činilo kao da će sve da ide bolje i bolje. Bolje za jedan dan se činilo, posle toga izgledalo je kao da se čitava državna politika u protekle 3 godine srušila u vodu. Sada vidimo da to ipak nije tako i da se autoritet srpske države međunarodna više poštuje, ali treba da znamo da ta međunarodna zajednica koju, dakle međunarodna, to je eufemizam za Evropsku zajednicu i Sjedinjene Američke Države, stalno zdušno trudi da podrži to, da kažemo, nezavisnost Kosova. I njima je potrebno to što oni traže i mislim da njima u računu ide to da oni kažu evo sad je malo bolje, pa ćemo sada da vam damo izbore, možda čak i ove državne izbore, iako zaista u to sumnjam. Ukoliko Priština ne dozvoli takve izbore, da se onda nikakva promena koja bi sledila, ukoliko bi dozvolili, neće ni odigrati. Znači, ostaće ovo teško zategnuto stanje, a ako slučajno uz to budu dodržali lokalni izbori, onda ćemo opet imati daljnjih pitanja koje se tiču bezbednosti na severu, dakle, i organizacije toga. Pre svega, mi više ne smemo da govorimo kako bi tamo neko trebao nešto da primeti, da shvati šta se ovde dešava i tako dalje. Ja mislim da je svima na svetu jasno šta se ovde dešava, samo što se neki prave tu ludi i postižu svoje ciljeve i za Arbanasa i za međunarodnu, dakle opet kažem pseudo-međunarodnu zajednicu, je zapravo važno da oni postignu svoje ciljeve koje će njih voditi do prvo de facto, onda de jure priznanje Kosova, de jure se naravno neće dogoditi,